Lavente, ti si jedan od mlađih čuvara ovde, da, ali da. Si jako ljubitelj ptica, to znam. Reci mi onda šta se desilo danas? Danas smo prsnovali ptice, radimo nedeljno par puta ovaj CES projekat tu na Ludošu. I kako smo prsnovali ptice, videli smo da je preletala jedna ptica i ličila je na vivka, ali je bio brown boje sa belim flekama, tako da smo odmah primetili da to sigurno nije to, nego što je... Neki gost. Da, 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 nešto interesantnije. Pa smo napravili tu jedan krug oko podovaca, pa smo ga odmah našli, tako da je... I da, videli smo ga da se prilično hranio na ovom delu. Da, da, da. Hvala ti.